Dobro. Dobroveče Slovenija, Dušan Vuletić. Znači, rad Kaktus. Koje je prvo pitanje bilo, podsjetite me? Kako sam reagovao? Pa ne sećam se kako sam reagovao. Mislim da nisam dugo reagovao. Recimo 2 meseca unapred smo dobili. To stvarno ovako divno od strane naše koleginice što je dala to na vreme. Ali eto, mi neki loši đaci smo to u zadnji čas rešili, poslednji dan. A u pitanju je, sad kako bih vam rekao, kurac, znate, falus, jel tako, na slovenačkom. Jer šta da vam kažem, mislim, mi možemo pričati ovako umetnosti i šaliti se. Jako je lepo bilo večeras na otvaranju slušati i vas i sve ostale ovako, kao da smo u Mariboru, na primer, ili na Triglavu ili tako nešto. Dirljivo prosto, ali nekako naša realnost koju živimo, pogotovo ovde u Srbiji, u Novom Sadu, ne znam, vi Sloveni niste baš najupućeniji u našu političku realnost, ali sve ovo što vas okružuje trenutno, ovi autobusi, ovi ljudi koji prolaze tu, to je jedan deo naše jezive stvarnosti, političke, ali društveno-političke, te dve stvari su neodvojive, naravno. Mi smo prosto okupirana država, zaista ne pričam kao neko ostrašćen, pričam kao građanin ovog grada i stanovnik ove države. Dakle, mi smo pod jednom okupacijom apsolutnom. Ne bi bilo loše da se malo raspitate, da proguglate, nije to teško saznati. Naravno, ne možete sa zvaničnih kanala naših medija, RTS-a i ostalo, ali strašno je šta nam se događa. Lepo je biti ovde, lepo je baviti se umetnošću i tako živeti jednu iluziju, oslikavati neke kocke, slati neke trivialne poruke i tako dalje, ali mislim to je onako krajnje debilno, rekao bih, kada smo okupirani ovakvim problemima kakvim jesmo. Vi u Sloveniji ste se naravno malo izvukli na vreme i svega toga. Imate, ali ne toliko konkretne i toliko korenite suštinske probleme kao mi ovde. Vi imate kozmetičke probleme, tako bih to rekao. To je ono kao kada se obučete pa fali vam, samo gledajte kakav ćete nakid da stavite, kakve minđuše otprilike. Mi smo potpuno ogoljeni, ovo je katastrofa, živimo jednu iluziju i to je moj najveći utisak i zaista nemam nameru pričam uopšte o bilo kakvoj umetnosti, o bilo kakvom radu, bilo kakvom svom radu. Da, moj rad je falus, što bi Žižek vaš rekao, jel? Volim ga mnogo, tako to je to.